Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite još jedan Mozaik. Danas je petak i završavamo sa još jednom radnom nedeljom. Danas ćemo u emisiji pogledati neke od događaja koji su obeležili ovu sedmicu, ali ćemo imati i interesante goste sa kojima pričamo o različitim temama. Sve su podjednako zanimljive, ali ćemo i najaviti jednu humanu akciju koju bi trebalo da se svi priključimo kako bi pomogli onima kojima je pomoć potrebna. Pričat ćemo o dobrovoljnom davanju krvi. A pored toga, evo šta ćete danas čuti i videti u Mozaiku. Juče je obeležen Dan rudara, tako da ćete čuti i videti koliko je težak ovaj posao i koje sve opasnosti nosi sa sobom. O tome se retko priča, eventualno samo na dan ovih ljudi koji obavljaju zaista važan i težak posao. Nakon toga pričamo o jednoj Krgujevčanki koja je dobila stipendiju Ujedinjenog svetskog koleđa. Ona je inače đak prve Kragujevačke gimnazije. Predstavljamo mlade koji su uspješni i koji su na više polja aktivni. Više o ovome čućete naravno u toku emisije. A saznaćete i kada počinje rekonstrukcija osnovne škole Radoje Domanović. Ona je prva škola u Kragujevcu koja se rekonstruiše, tako da ćete saznati kakvi će radovi biti u toku, kada će početi sa radovima i kakvi su radovi u pitanju. Vidjet ćete kako je obeležen dan roda rečnih jedinica u Novom Sadu. Vidjet ćete kako izgledaju brodovi i naravno kako je obeležen ovaj dan i čućete koliko su naše rečne jedinice spremne. Kao što sam rekao, imat ćemo dosta gostiju danas sa kojima ćemo razgovarati o različitim temama. Najprije ćemo najaviti dobrovoljno davanje krvi, nakon toga ćemo pričati o šopingu. Tema će nam biti tržni centar Plaza, to je shopping centar Kragujevac Plaza. Pretpostavljam da većina Kragujevčana redovno odlazi u shopping, tako da ćete čuti koliko smo tamo sigurni i da li se sve mere, propisane mere koje je propisao krizni štab grada Kragujevca, ali i republički krizni štab, poštuju. Nakon toga pričat ćemo o knjigama, pesmama, predstavit ćemo vam jednu lepu knjigu, zbirku pesama našeg Kragujevčanina. Ostanite u narednih 50 minuta sa nama. Nadam se da ćemo vam biti zanimljivi i da ćete saznati ono što vas naravno najviše interesuje. To su uglavnom teme iz našeg grada. A prva tema o kojoj ćemo pričati, nekako uvek počinjemo sa temama koje su u vezi koronavirusa. Više od 7000 aplikacija u Evropi prijavljeno je za softver koji uz pomoć mašinskog učenja i veštačke inteligencije predviđa tok bolesti pacijenata koji su zaraženi koronavirusom. Ovo je na neki način spoj tehnike i medicine. Jedini projekat koji je prošao je iz Srbije, a u njemu su učestvovali naši istraživači iz Centra za bioinženjering Fakulteta inženjerskih nauka Univerziteta u Kragujevcu zajedno sa svojim kolegama sa Riječkog univerziteta sa kojima imaju dugogodišnju saradnju. O kakvom se projektu radi, na koji način će se razvijati i kada će biti u praktičnoj upotrebi, saznaćemo u narednim minutima. Doktori mašinskih nauka, ali i studenti sa master i doktorskih studija učestvuju u izradi softvera koji uz pomoć mašinskog učenja i veštačke inteligencije treba da predvidi tok bolesti kod pacijenata koji imaju koronavirus. Medicinski parametri koji su uzeti na uzorku od 50 pacijenata koji boluju od COVID-19 omogućiće mladim istraživačima u Centru za bioinženjering da na osnovu brojnih medicinskih podataka izrade softver koji će pratiti stanje obolelih od ove zarazne bolesti.
Ovim očekujemo značajan doprinos lekarima, odnosno bolje praćenje pacijenata, njihov olakšan rad i naravno poboljšanje efikasnosti terapija. Ovo je veliki spoj same medicine i moje oblasti interesovanja, tako da mi je najviše odgovaralo da radim sa ovakvim podacima. Dodatno na to uticalo i to što takođe volim da se bavim i obradom slika, pa u sklopu ovog projekta takođe radim i na tome. Sarađujemo sa mnoštvom lekara, sarađujem sa kolegama koji se takođe bave tom oblašću i jako je zanimljivo da prosto radimo na tome i da koliko toliko pomognemo lekarima u prevenciji ove bolesti. Među 20 istraživača Centra za bioinženjering Fakulteta inženjerskih nauka je i doktor mašinstva Dalibor Nikolić, koji navodi da sa kolegama predano radi na istraživanju za izradu softvera u borbi protiv koronavirusa. Mi smo radili na brojnim međunarodnim projektima, domaćim projektima. Sad nas je COVID primorao da se bavimo ovom temom, tako da nam nije bilo teško. Ovo su sve materije koje mi već poznajemo, samo ih je trebalo primeniti na sad novi problem. Kad se očekuje, da kažem, konačan rezultat, kad će to biti u primjeni, u praksi? Pa mi se trudimo da to dobimo što je brže moguće, naravno. Tu imamo dosta problema, validacija podataka, tako neke stvari, to zahteva vreme. Takođe, treba nam veliki broj uzoraka pacijenata i to je nešto na čemu se trenutno radi. Jedini projekat iz Srbije koji je dobio podršku Evropske unije, čija je vrednost 40.000 evra, olakšaće lekarima da efikasnije prate stanje obolelih i omogući uvid u dalji tok ove zarazne bolesti koja je zahvatila celu planetu i dobila razmere svetske pandemije. Nastavljamo dalje sa mozaikom, najavljujemo neke od događaja koje nas očekuju. Ovaj događaj o kome ćemo pričati u narednim minutima je humanog karaktera. Naime, Crveni krst Kragujevac u saradnji sa Skupštinom grada Kragujevca organizovat će dobrovoljno davanje krvi u svečanom salonu Skupštine grada. Ova akcija dobrovoljnog davanja krvi se sprovodi pod sloganom pokloni nekome život, jer je to jedini poklon koji stvarno dolazi iz srca. Moj današnji sagovornik koji će najaviti ovu dobrovoljnu akciju dobrovoljnog davanja krvi je Svetlana Volkanovska-Đokanović iz Crvenog krsta Kragujevac. Svetlana, dobar dan. Dobar dan svima. Hvala vam na prilici da se obratim Kragujevčane starosti od 18 do 65 godina koji se osjećaju dobro i zdravo, da u ponedeljak 10. augusta i utorak 11. augusta dođu na letnju akciju davanja u svečani salon Skupštine grada daju krv. Ovo je jedna od humanih akcija, naravno, koje bi trebalo što više nas da se priključi. Znamo kako izgleda dobrovoljno davanje krvi. Vi ste mnogo takvih akcija organizovali. Međutim, sada u vreme koronavirusa to je nešto drugačije. Ova akcija se organizuje u svečanom salonu Skupštine grada. Na koji način ste obezbedili kako davaoce, tako i volontere Crvenog krsta kako bi bili svi sigurni od eventualnog širenja koronavirusa? Pa ovako, najprej želim da kažem da je samo krvnik veoma zdravo, obezbedeno, veoma kratko. Takođe, ono podlaže određenim procedurama koje su već standardizovane na svetskom nivou i u kojima ću ja veoma kratko, kako bi naši sugrađani zaista bili bezbedni, a naročito roditelji koji imaju decu, zapravo ne decu, već mlade ljude i koji su možda čak i najzainteresovaniji za ovakav vid davanja krvi. Najprej da kažem, znači da davalaštvo krvi ne šteti pre svega našem zdravlju i da podrži jednoj standardizovanoj proceduri nakon detaljne dezinfekcije ruku. Zatim davalac krvi prolazi jedan razgovor sa specijalistom i takođe koji naravno detaljnim pregledom procenjuje da li je osoba u stanju da da krv ili ne. To što neko nije u stanju da da krv ne znači da je automatski bolestan, naprotiv, to samo znači da ne
proceduru davanja krvi, da no, pre svega nije dovoljno ispati, da može da odnosno zavisnik alkohola, druga ili da je ta zavisnik od nekih bolesti, od nekih polnih bolesti, kao i od nekih drugih, da kažem, stvari koje moraju dušiti da bi došlo do, da bi se uopšte krv dala. Takođe, što se tiče same procedure, najprije se popunjava upitnik koji na osnovu koga, kome dosta pomažu volonteri Crvenog krsta. Zatim, dakle, davalac odlazi na individualni razgovor kod lekara specijalisti koji odlučuje da li je davalac zaista spreman. Nakon toga, sam transfuziolog utvrđivanjem nivoa hemoglobina u krvi, dakle, posebno za muškarce i za žene, i utvrđivanjem krvne grupe, odlučuje takođe da li je ta osoba spremna da da krv. Samo davanje krvi ne traje dugo, dakle traje između 5 i 8 minuta, osjeća se uopšte, dakle nije bolno, i osoba nakon toga nekih 5 minuta u stolu bi se stabilizovao krvni pritisak. Takođe, rekla sam dakle, da ko ne sme da da krv, na to posebno aludiramo, ali opet kažem, lekar specijalista nakon tih detaljnih pregleda utvrđuje koliko postoje te prepreke da za davanje krvi, on će da, u svakom slučaju odlučiti da li osoba sme ili ne sme da da krv. Takođe, odmah nakon davanja krvi, krv se zapravo uzima u epruveti koja se odmah transportuje na detaljno testiranje od ovih bolesti i u Zavodu za medicinu u Beogradu. Što se tiče takođe uslova koji su potrebni za davanje krvi, potrebna je težina iznad 55 kg, ali na proporcionalnoj visini. Na ulazu, znači u ustanovi, odnosno u prostoru gde se radi akcija davanja krvi, gde se sprovodi, meri se temperatura, koja ne sme biti iznad 37 stepeni. Takođe, gornji krvni pritisak bi trebao da bude između 100 i 140, donji između 60 i 110 podelka, a puls negde između 50 i 100 otkucaja. To su dakle neki uslovi koji moraju da budu zadovoljeni da bi osoba prosto prošla taj neki prag da bi mogla da da krv. Takođe je bitno reći iz aspekta službe za transfuziju krvi da muškarci mogu dati krv ukoliko su znači, poslednji put krv dali pre 3 meseca, dakle mora da prođe 3 meseca od davanja krvi, a kada su žene u pitanju nakon 4 meseca. Inače, posao samog lekara transfuziologa je izuzetno značajan, jer on zapravo nije samo taj koji odlučuje o tome da li neko može dati krv, on zapravo pravi lek od krvi. I ja bih zaista ovom prilikom apelovala na sve davalce da zaista se odazovu ovim akcijama koje će se organizovati u ponedeljak i utorak, jer na ovaj način zapravo ne pomažemo zavodu, dakle ne pomažete zavodu, nego pre svega pacijentima o kojima klinički centar nesebično brine, o kojima nesebično brine i sada, o kojima je brinu, o kojima će brinuti, kao i o ljudima koje nije zaobišla pandemija. I takođe želim da kažem da vena drugog čoveka ne prolazi venama drugih ljudi, nego krv, koja je zaista lek. I nadamo se da ćemo i ovoga puta biti najbolji u ovom najuzvišenijem humanitarnom delu. Dobro, evo, pomenuli ste sve ove analize i preglede. Pored toga što ćemo nekome spasiti život, imamo priliku i da proverimo svoje zdravlje. Krv uglavnom najpotrebnija onkološkim bolesnicima, međutim, nisu samo oni ugroženi, dosta je i drugih bolesti i ljudi kojima je potrebna krv. Da, tako je. Pa ovako, Crveni krst, iako se da kažem nije primarno zdravstveno ustanove, dakle mi se pre svega bavimo zdravstveno preventivnim aktivnostima, jako pomaže pre svega i da kažem promociji ovakvih aktivnosti, pa se u tom smislu i uključio i od početka pandemije za COVID. Dakle da, bolesnici, imamo bolesnici od COVID-a, oni kojima je potrebna krv, potrebni su to, krv je potrebna svima, praktično svima, naročito onima koji su pre svega hronični bolesnici, ali takođe svima onima za koje prosto klinička ustanova, odnosno klinički centar Kragujevca, proceni da je krv potrebna. U tom smislu, dakle, ide jako Crveni krst Kragujevca da se u što većem broju naši sugrađani odazovu, da pozovu svoje, dakle, najbliže rođake, prijatelje,
sve one, da kažem, u svojoj neposrednoj okolini da se odazovu i da zaista onako od srca pomognemo našim bolesnim sugrađanima i onima kojima je to zaista potrebno. Koliko su zalihe krvi potrebnije leti nego u drugim nekim mjesecima i koje je to trenutno u transfuziji krvna grupa najpotrebnija, to jest deficitarna? Pa znate kako, konkretno o tome koje je u transfuziji krvna grupa najdeficitarnija, nismo baš kompetenti da pričamo, ali što se tiče, da, u letnjem periodu jeste pojačana potreba za davanjem krvi, naročito od početka pandemije, jer se tečnost jako gubi u velikoj količini, pa je samim tim i potreba za krvju u svakom slučaju više izražena. I evo, za kraj, još jednom samo da ponovimo onu informaciju koja je i najznačajnija. Od koliko do koliko sati i kada mogu naši sugrađani doći i gde da se prijave za ovu akciju dobrovoljnog davanja krvi? Ovako, znači, akcija davanja krvi će se sprovesti u okviru letnje kampanje davanje krvi u ponedeljak 10. i utorak 11. augusta u svečanom salonu grada Kragujevca u terminu od 9 do 14 sati. I u tom smislu apelujemo svim našim žiteljima našeg grada, njihovim bližnjima, članovima porodice, prijateljima da se odazovu i on zaista uzvišenom humanitarnom činu. Svetlana, mnogo hvala na svim ovim informacijama. Nadam se da će i ova akcija dobrovoljnog davanja krvi biti uspešna kao i sve one prethodne koje ste do sada organizovali. Mnogo uspeha u radu u daljem periodu i hvala na gostovanju u emisiji Mozaik. Hvala vama, prijatno. Evo, čuli ste sve o akciji dobrovoljnog davanja krvi koja će biti organizovana u svečanom salonu Skupštine grada. Nadam se da će se što više naših sugrađana prijaviti kako bi spasili život i pomogli onome kome je pomoć najpotrebnija. Pričamo o poslu rudara. Juče je obeležen dan rudara. Ovaj posao svima je jasno koliko je zahtevan i težak i koje sve opasnosti sa sobom nosi, pogotovo od početka epidemije koronavirusa, kada rudari rade pod još težim uslovima, noseći maske i održavajući propisanu distancu između sebe. Evo, i mi ćemo se na neki način pridružiti ovom obeležavanju Dana rudara i čuti, bar na kratko, sve o ovom zaista teškom poslu. Dan rudara u Srbiji obeležava se u znak sećanja na protest rudara u Senjskom rudniku 6. avgusta 1903. godine, koji su se štrajkom izborili za povratak na posao trojice otpuštenih kolega. Svima je tada skraćeno radno vreme i dobili su besplatno ulje za lampe za osvetljavanje jama. Predsednik Samostalnog sindikata metalaca Srbije Zoran Marković kaže u izjavi za Tanjug da su rudari tada svojom snagom i energijom izborili bolje uslove rada, veće zarade i skraćeno radno vreme. Poručuje i da je zadatak i obaveza i države i sindikata da rudarima obezbede bezbedne uslove za rad i bolje plate. Ono što je zadnje izneto, to je znači iz novembra 2019. godine, prosječna neka zarada je oko 87.000 dinara. Od tog trenutka, da zbog korone ili sve ostalo, sve je malo zamrlo. Uglavnom se radi od kuće, tako da i zvanični podaci nisu dostupni. Ali ono što je realno da se kaže za takav posao koji oni rade, sigurno da bi trebali da imaju mnogo veće zarade, jer sami uslovi rada, oni imaju beneficirani radni staž, ali smatramo da bi zarade trebali da im budu još veće i kvalitetnije sve, da kažem, da bi mogli normalno da žive i da egzistiraju sa svojim porodicama. Marković naglašava da rudari od početka pandemije koronavirusa rade u mnogo težim uslovima, s obzirom na to da nose maske i druga zaštitna sredstva uz obavezno poštovanje fizičke distance. Navodi da je proizvodnja u rudarskom sektoru prema zvaničnim podacima opala u drugom kvartalu za 0,2% i podsjeća da je od 90. godina prošlog veka rudarski sektor bio zapušten, ali da je prethodnih godina došlo do pomaka po pitanju investicija. Daleko smo mi od Evrope, daleko smo mi, da kažemo, tih uslova koji se primenjuju tim drugim rudnicima, ali čini mi se da u zadnjem nekom kvartalu, nekom periodu, u proteklom periodu se dosta ulagalo i nadamo se da će još više da se ulaže.
Zbog nepovoljne epidemiološke situacije ove godine izostaće tradicionalna svečanost koja se organizuje povodom Dana rudara i na kojoj se najboljima među njima uručuju nagrade i priznanja. Rudari će svoj dan proslaviti naknadno kada se za to budu stekli adekvatni uslovi. Dom zdravlja Medicus Universalis Group organizuje lekarski pregled fizičkih lica za držanje i nošenje oružja, zelena lekarska uverenja za sve kategorije vozača, kao i obuke iz prve pomoći. Komisija radi svakog radnog dana od 8 do 14 časova. Luja Pastera 22, telefon 064 876 3339. Sećanje na smrt je dar Božiji. Nastavak romana Duge noći i crne zastave i Olujni bedem. Dukat za lađara, Dejan Stojiljković i vaša Laguna. Neka ti odmor bude prava avantura. Stavi osmih na lice, okupi društvo i izaberi rutu sa prijateljem na putu. Besplatan poziv za više informacija. 0800 386 286. Kompanija Dunav osiguranje. Rok memoari decenije. Izvanredna životna priča napisana istinito, bespoštedno i duhovito. Ja, Elton John i vaša Laguna. Nastavljamo sa mozaikom. U narednim minutima pričamo o šopingu. Prva asocijacija na šoping, što se bar Šumadije tiče, to je šoping centar Plaza. Ne samo Kragujevčani, u Plazu dolaze posetioci iz čitavog našeg šumadijskog regiona, iz drugih gradova, jer zaista je tu najveća ponuda robe što se tiče šopinga. Pričamo o ovoj temi, pričamo sa Nemanjom Savčićem, direktorom šoping centra Kragujevac Plaza. Nemanja, dobar dan i dobrodošli u Mozaik. Dobar dan, pozdrav vama i vašim gledalcima. Evo, mnoge naše sugrađane, ali naravno i ljudi iz drugih gradova interesuje na koji način ste vi organizovali rad u šoping centru Kragujevac Plaza, koliko su kupci sigurni i da li ste korigovali radno vreme u ovom periodu od kada traje epidemija koronavirusa? Tržni centar Plaza od samog početka cele ove situacije sa COVID-om sprovodi apsolutno sve mere koje je propisao što gradski, što republički krizni štab. I ne samo te mere, mi se zaista trudimo da implementiramo i dosta više kako bismo na svim našim posetiocima, ali i zakupcima, omogućili jedno bezbedno okruženje. Od samog početka mi se bavimo zaista intenzivnim čišćenjem, sprovođenjem dezinfekcije, ali ne samo to, uveli smo i čitav niz drugih mera koje se odnose upravo na dodatnu dezinfekciju i robe koje se unose. U velikoj meri nam pomožu i zaposleni, odnosno zakupci, zaposleni zakupaca kojima se ovom prilikom zahvaljujemo na upravo poštovanju svih tih mera. Dodatno drugi pravac koji mi takođe implementiramo jeste informisanje naših posetilaca o važnosti sprovođenja mera i u našem tržnom centru. U tome ćemo naravno nastaviti i u buduće. A u ovom trenutku u toku je jedna kampanja koju sprovodimo, koja se zove Od tebe kreće sigurna kupovina, gde je cilj da se mi kao odgovorna kompanija, aktivno učestvujemo u povećanju svesti i potrebi za primjenom svih tih propisanih mera, pre svega mislimo na nošenje maske, održavanje socijalne distance. Upravo u ovom trenutku i u ove nedelje naši promoteri dele maske širom Kragujevca, u tržnom centru, ali i na našim online mrežama. Dodatno, jako nam je važno da se u procesu zahvalimo i Regionalnoj privrednoj komori Kragujevca, kao i Institutu za javno zdravlje, sa kojima smo koordinisali sprovođenje mera unutar tržnog centra. I dodatno, nedavno smo dobili sertifikat Međunarodnog centra za bezbednu kupovinu, koji je takođe najvišom ocenom ocenio sprovođenje mere u tržnom centru Plaza.
To sprovođenje mera smo i mi mogli da primetimo koji smo bili u Plazi prethodnih meseci. Vidjeli smo svi da postoje dezo barijere na ulazima. Takođe, na ulazu u svaku prodavnicu postoji dezinfekciono sredstvo koje možemo da dezinfikujemo ruke. Da li to znači da svi poslodavci u shopping centru Plaza poštuju sva ta pravila i da li imate neku kontrolu koja se sprovodi i kontroliše sve ove radnje, kako radnje, tako i zaposlene, kako bi i dalje bilo sve po propisanim pravilima? Svakako da, opet moram da kažem, naši zakupci, njihovi zaposleni su jako odgovorno pristupili svemu ovome. To su u najvećoj meri mere koje su donešene od strane gradske ili republičkih organa. Naše kolege, odnosno mi kao tržni centar, redovno obilazimo, kontrolišemo, nismo u prilici direktno da utičemo, ali vidimo pre svega odgovorno ponašanje naših zakupaca. Primetili smo odgovorno ponašanje i svih posetilaca, svi nose maske, što je dobro kako bi dalje mogli sigurno da kupujemo. Navikli smo da vi u Plazi vrlo često, naročito preko leta, ali i zimi, organizujete raznorazne manifestacije. Sada to pretpostavljam da niste u mogućnosti. Da li se i kada se očekuje da ponovo počnete sa organizacijom raznih događaja, akcija, koncerata i svih drugih nekih aktivnosti koje imate običaj da organizujete? Istina, tržni centar Plaza je nadaleko poznat po svojim manifestacijama, što manjim, što većim, i naši posjetioci prosto to vole i mi volimo da ili organizujemo nešto ili neko od naših partnera organizuje bilo kakvo dešavanje. Danas to nije moguće, a kada će biti nismo sigurni. Naravno da bi svi želeli da to bude uskoro, ali u ovom trenutku takve stvari ne bismo mogli da kažemo da su za očekivati u narednom periodu. Prosto, generalno gledamo, mišljenja smo da samo ličnom i zajedničkom odgovornošću prema zdravlju naše društvo se može vratiti normalnom životu. Tako da i manifestacije su možda deo te odgovornosti, odnosno neorganizovanja istih u narednom, na što kraćem periodu, nadam se. Ono što nama nedostaje i naročito mališanima, to je svakako bioskop Cineplex koji radi u okviru shopping centra Kragujevac Plaza. Da li ima nekih naznaka i najava kada bi bioskop ponovo mogao da počne sa radom? Otvaranje bioskopa direktno zavisi od zakupca, ali opet i od daljim instrukcijama od strane kriznog štaba. Za sada nemamo informaciju kada bi mogao da ponovo počne da radi. Nama je jako žao i prosto nedostaje i posetiocima i nama kao upravi tržnog centra. Ali radno vrijeme tržnog centra Plaza je ostalo nepromenjeno od 10 do 22 časova, osim ugostiteljskih objekata koji rade u skladu sa instrukcijama gradske uprave. Evo sad moram da pitam i za posvećenost. Evo, ja sam rekao sad da nedostaje taj bioskop i sve te aktivnosti i manifestacije koje organizujete. Da li je primetan možda manji broj posetilaca u posljednje vreme? Verovatno je kada je bila epidemija u jeku bilo nešto manje posetilaca, ali da li se sada ta slika menja i da li su se ljudi nekako već opustili i uz naravno poštovanje mera nastavili da dolaze u Plazu i nastavili sa sigurnom kupovinom? U pravu ste, u jednom trenutku je bila nešto manja poseta, upravo pre nekoliko nedelja, ali ono što je za radovati se jeste da u proteklim danima ona raste. Prosto vidimo i da su posetioci se za nijansu opustili, ja se nadam da se neće baš potpunosti opustiti što se tiče primenjivanja mera, ali sam siguran da će prepoznati sve mere koje sprovodi tržni centar Plaza i da će se prosto osjećati sigurno tamo. Jer to je upravo naš cilj, zaista puno se trudimo da što se zdravlja tiče, koje je apsolutno na prvom mjestu, sprovedemo sve što je moguće. Nadam se da ćemo svi zajedno poštovati sve propisane mere kako bi i dalje mogli da kupujemo u Plazi i da se radujemo naravno događajima koje ćete, nadam se, u narednom periodu, ako to epidemiološka situacija bude dozvolila, ponovo organizovati. Nemanja, mnogo hvala na gostovanju danas u Mozaiku i vidimo se u Plazi.
Hvala takođe, pozdrav. Mi nastavljamo dalje sa mozaikom. Predstavljamo vam jednu našu Kragujevčanku. U pitanju je Katarina Jovanović, koja je završila treći razred druge Kragujevačke gimnazije. Ona uporedo sa gimnazijom pohađa i muzičku školu dr. Miloje Milojević. Ono što je interesantno, naša sugrađanka je dobila stipendiju Ujedinjenog svetskog koleđa u Italiji. Tako da je to veliki uspeh za nju i naravno za njeno dalje školovanje i napredovanje. A ono što je interesantno da je ona jedna od šest srednjoškolaca iz Srbije koja je uspjela da prođe sve kriterijume i dobije ovu prestižnu stipendiju. Nešto više o Katarini vidjet ćemo u prilogu koji sledi. Katarina Jovanović je srednjoškolka kojoj se ostvario dugogodišnji san da se obrazuje u inostranstvu. Put do Ujedinjenog svetskog koleđa je dug i komplikovan, a procedura za dobijanje stipendije za koju apliciraju srednjoškolci iz celog sveta rigorozna. Ova devojka tečno govori engleski i italijanski, pohađala je seminare u istraživačkoj stanici u Petnici iz koje ima odlične preporuke. S obzirom na to da je uspešno uradila sve testove prilikom konkurisanja za stipendiju, uskoro će krenuti put Italije kako bi nastavila školovanje u trajanju od 2 godine. Meni studiranje u inostranstvu na jednom od Ujedinjenih svetskih koleđa omogućava dalje školovanje u inostranstvu i upoznavanje različitih kultura, zato što je internacionalan koleđ, dakle, bit će dece iz čitavog sveta praktično. Pa školska godina bi trebalo da počne 21. augusta, međutim, zbog čitave situacije sa koronom, možda ću početi kasnije, zato što je Italija zatvorila granice za Srbe trenutno, pa imam problem sa vizom. Vrlo sam uzbuđena jer prosto neverovatna je prilika i jedva čekam da odem tamo i da osetim to iskustvo. Duino je multikulturalni grad koji se nalazi u blizini Trsta, a nastanjen je italijanskim i slovenačkim stanovništvom. To je jedan od 18 svetskih gradova u kojima se školuju srednjoškolci stipendisti Ujedinjenog svetskog koleđa. Katarina Jovanović u tom mestu ima obezbeđen smeštaj i ishranu, a novac od stipendije pokriva i troškove školovanja. Nakon UVC koleđa ću najverovatnije upisati fakultet u Evropi ili Americi, u zavisnosti od toga da li ću dalje dobijati neke stipendije, a voljela bih da studiram medicinu. Ne verujem da ću se vraćati u Srbiju, bar ne akademski. Prosto kvalitet obrazovanja u inostranstvu i u Srbiji je mnogo drastično različit. Dakle, bar iz neke moje perspektive je neuporedivo drugačiji. I prosto otvara se mnogo više vrata ukoliko se studira u inostranstvu. U Italiju nosi svoju violinu od koje se, kako kaže, ne odvaja. Ovaj instrument neće zapostaviti bez obzira na brojne obaveze koje i očekuju. Nastavu će pratiti na engleskom jeziku, a znanje italijanskog jezika koje je stekla u drugoj Kragujevačkoj gimnaziji i muzičkoj školi dr. Miloje Milojević ima veliki značaj za njen život u Italiji. Srednjoškolci drugog i trećeg razreda mogu da apliciraju za stipendije koje daje Ujedinjeni svetski koleđ do 12. decembra, a sve informacije nalaze se na sajtu UVC Koleđ Srbija. Čuli smo sve o Katarini, a mi nastavljamo dalje, pričamo o knjigama. U vreme vanrednog stanja, policijskog časa, epidemije koronavirusa, knjiga je bila jedan od načina da kako najbolje da iskoristimo vreme. Mi smo preporučivali neke knjige, Vulkan izdavaštvo je tu bilo sa nama, ali sada pričamo o Kragujevcu, kragujevačkim piscima i jednoj novoj knjizi koja je u stvari zbirka pesama. U narednim minutima moj gost će biti Nebojša Dragojević, pesnik, član udruženja pisaca Kragujevca i član udruženja Volim Kragujevac. Nebojša, dobar dan i dobrodošli u Mozaik. Pozdrav vama.
imamo izgleda malih problema ponovo sa internetom. Mi Nebojšu čujemo i vidimo, on nas čuje, ali mi malo imamo prekida nekih. Evo sad ćemo pokušati još jednom, da li se sada možda bolje čujemo, Nebojša? Sada se... ćemo ipak nakon sljedećeg priloga da uspostavimo nešto bolju vezu. Mislim da je ponovo problem sa internetom, što nije neko čudo. Svakodnevno se susrećemo sa tim stvarima. Svi jedva čekamo da gosti budu ovdje u studiju kako bi mogli da pričamo i da sve lepo i vidimo i čujemo, ali eto, nažalost, zbog novonastale situacije moramo nekako da se snalazimo. Pre nego što budemo ponovo počeli razgovor sa Nebojšom, vidjet ćemo kada će početi rekonstrukcija osnovne škole Radoje Domanović. Za ovu rekonstrukciju novac je obezbeđen iz sredstava grada Kragujevca. Koliko će koštati rekonstrukcija, šta će se sve raditi? U martu je već urađen projekat, vidjet ćemo u narednim minutima. Ja mislim da ćemo sada uskoro vidjeti taj prilog. Reža Špila danas zauzima vrlo važno mesto na Dunavu, Tisi i Savi i svim našim plovnim rekama i kanalima. I ona danas je sposobna, opremljena i potpuno je obučena za izvršavanje svih zadataka u sve tri misije Vojske Srbije. Stadion i sastava drugog rešnog odreda. Za primjerno civilno lice u rešnog potilu. Ali dobro da znate, neće biti samo knjiga. Hvala vam sve. Dobro, pa vam ti. Kako je ti reći? Dobro. Dobro, sve dobro, radite? Radimo dobro. Drago mi, čestite vam, naravno. Znam. Rekonstrukciju osnovne škole Radoje Domanović ćemo vidjeti nekom drugom prilikom. Upravo ste vidjeli kadrove sa proslave Dana roda rečnih jedinica koje je organizovana u Novom Sadu. Vidjeli ste kako je opremljena naša rečna flotila. Sada ćemo ponovo pokušati da... Mislim da nećemo još uvek. Ponovo imamo problema, naravno, sa vezama. Pratimo dešavanja ne samo u Kragujevcu, već i u Srbiji, ali i u svetu. Verovatno ste na televizijama, u medijima i na raznoraznim platformama na internetu već vidjeli šta se desilo u Briselu. Sada ćemo pogledati neke snimke. Naime, u tehničkoj prostoriji na 27. spratu tornja Svjetskog trgovinskog centra buknuo je požar. Kako je rekao šef vatrogasne službe, zapalio se izolacioni materijal. Ono što je jedino dobro u ovome, to je što niko nije povređen u ovom požaru. Verujem da ovi kadrovi sve vas podsjećaju na one snimke Svjetskog trgovinskog centra u Americi, kada su dve zgrade gorele. Naravno, dobro, sad svi znamo da je to bilo i iz drugih razloga, ali svakako ne baš prijatne scene iz Brisela. Proverit ćemo da li možemo još jednom da uspostavimo vezu sa našim pesnikom Nebojšom Dragojevićem kako bi čuli nešto više o njegovoj zbirci pesama. Nebojša, da li se sada čujemo i vidimo?
Da, nemamo sreće. A da vas čujemo... Evo, pokušat ćemo još jednom... Da li me sada čujete, Nebojša? Čujem vas dobro. Evo sada mi vas čujemo konačno. Pa eto, tehnika, problemi sa tehnikom svakako. Evo, ja sam najavio da je vaša knjiga pod nazivom Zadrži dah nedavno izašla iz štampe. Pa evo, kakva je knjiga u pitanju? Koja je tema? Tema je ljubav, ljubavna poezija. Druga po redu moja knjiga, zbirka pesama. Kod nas, u našem gradu, a i dalje, i šire. To je jedna, po meni, pitka, fina, lepa knjižica, zbirka pesama, gde... I međutim, nismo imali sreće tiče promocije te knjige, zato što zbog ove situacije koja sad vlada sa ovim virusom. Ali se nadam da ću se svojim sugrađanima odužiti u skorije promocijom. Evo sad jedno pitanje. Rekli ste da je tema knjige, tema pesama, ljubav. Da li je to na neki način izlaz iz ove situacije koja je sve nas zadesila? Da li eventualno, da li treba svi da se okrenemo prema ljubavi kako bi lakše prevazišli ovu čitavu situaciju? I kada ste pisali ovu knjigu? Nisam do kraja čuo vaše pitanje, zato što vjerojatno imamo veliki problema u vezama, ali ponovit ću ovaj... Tako da, neko se pronađe u toj ljubavnoj poeziji, neko ne, ja sam se tu pronašao, napisao nešto što sam napisao, što mislim... Ljudi to pročita i vidi. I da kažem, već sam naglasio da se pronađe u tim od nekih pesama. Nisam imao sreće, kažem... Mnogo lepo, tako da mi je to dalo postreka i snage da, eto, i u mom gradu, u Kragujevcu, napravim nešto slično. Način pisci sada promovišu svoje knjige, jer znamo da više nema okupljanja i nema onih prezentacija i promocija na koje smo navikli. Je teško sada prezentirati neku svoju knjigu, zato što kontakt sa publikom je najbitniji, onaj živi kontakt. Gledaju ono. A ovako, već o ovim tehnikama, savremenim, to više tu poezija gubi na snazi. Mi smo. Desnije vreme. I bili ste u pravu da ne samo poezija, ne gubi samo smisao poezija, već i evo i ovaj naš razgovor, pola se čujemo, pola se ne čujemo. Ali moj predlog je da, evo, kada bude nešto povoljnija epidemiološka situacija, pozivam vas da dođete ovde u studio i da ponesete svoju zbirku pesama kako bi je prezentovali našim gledalcima i eventualno pročitali neke od pesama. Poziv i dalje važi, a vama hvala na današnjem razgovoru, pa se vidimo u neko lepše vreme. Evo, čuli smo Nebojšu, malo smo čuli, šteta, jer je lepa tema, lepa je zbirka pesama, naročito što se radi o ljubavi, ali evo, Nebojšu ćemo siguran sam videti ovde u studiju, vidit ćemo i knjigu, pa eto, možda i poklonimo neku zbirku pesama vama koji gledate Mozaik. Nama je ostalo još toliko vremena do kraja emisije da pogledamo vremensku prognozu, nešto lepše vreme nego prethodnih dana, međutim i danas oblačno. Kako nas vreme očekuje do kraja dana, vidit ćemo u vremenskoj prognozi. U Srbiji u toku večeri, u istočnima, tokom noći, u centralnim i zapadnim predelima Srbije prolazno, ali jače na oblačenje sa obilnim pljuskovima sa grmljavinom. Maksimalna dnevna temperatura do 33 stepena.
Kragujevcu danas, posle podne, bit će uslova za pljuskove sa grmljavinom. U toku noći prolazno jače na oblačenje sa kišom i obilnim pljuskovima sa grmljavinom. Maksimalna dnevna temperatura 29 stepeni. Vidjeli smo i dalje meteorolozi najavljuju kišu i grmljavinu. Nikako da se stabilizuje vreme i da možemo da uživamo u suncu do kraja leta. Nadamo se da će bar u drugoj polovini avgusta biti nešto lepšeg vremena. Ovo je bilo sve što smo pripremili za danas u emisiji Mozaiki, ne samo za danas, već i za ovu nedelju. Vidimo se ponovo u ponedeljak od 11 sati prepodne. Lepo provedite vikend. Prijatno i doviđenja.